Pravda je spora, ali dostižna. Krilatica je koja je važila za srpsko pravosuđe. Kada se donese nova strategija pravosuđa za narednih 5 godina, sporost bi trebalo potpuno da nestane, tvrde kreatori ovog dokumenta, članovi radne grupe za izradu nacrta strategije za period 2019-2024. godina. Zato je dobar deo ove strategije posvećen unapređenju efikasnosti suđenja, postupaka koje uključuju organizaciono-tehnička pitanja, ali i potrebne zakonske izmene, međutim i uvođenje u sistem alternativnog načina rešavanja sporova. Ključni prioriteti su nezavisnost, nepristrasnost, odgovornost, samostalnost, efikasnost i transparentnost sudova. Da bi se to postiglo, predviđene su i mere za njeno sprovođenje, pre svega normativni okvir, kažu u radnoj grupi. Što podrazumeva promenu Ustava i izmenu zakonskog i podzakonskih akata, to podrazumeva i donošenje raznih drugih smernica, uputstava, akcionih planova, operativnih planova za realizaciju tih mera. Krajnji ciljevi su bolje i efikasnije pravosuđe i ispunjenje zahteva iz poglavlja 23 u procesu priključenja Evropskoj uniji. Važno je da su nam ova dva dokumenta, nacionalna strategija i akcioni plan za poglavlje 23, usklađeni, kompatibilni, jer idemo u pravcu da akcioni plan za poglavlje 23 bude u stvari akcioni plan za sprovođenje mera iz strategije razvoja pravosuđa. To podrazumeva i rokove, definisanje i rokova i indikatora ili pokazatelja rezultata. Sada vi ulazimo u stvari u jedan period razvoja svih onih temeljnih principa koje imamo i u prethodnoj strategiji i u ovoj, ali i u akcionom planu za poglavlje 23. Radna grupa započela je rad na nacrtu strategije početkom godine. Sastavljena je od 30 članova, predstavnika sudova, tužilaštva, advokature, pravosudne akademije, komore i izvršitelja. Doneta je jednoglasno i mora da prođe javnu raspravu.